Dobrodošli u 160. Žiška podcast. Moje ime je Gornjan Kuloski i danas pričamo o temi koju planiram već jako dugo. U stvari, i pre nego što smo ikad počeli ovu verziju podcasta, ja sam hteo da uradim nešto na ovu temu. Stoji mi na listi već 2 godine i svi gosti onako tendenciozno zaobilaze. Dok se nije pojavio Uroš Ćurović. Uroš je osnivač muzeja popularnih i subkultura, a ujedno i IT rekruter u Fat Cat Codersu. On je do sada realizovao različite projekte i poslove u kulturi, a najponosniji je na projekat Camping the Trash Out. Odnosno, Uroš je kolega konosur trash pop sup i drugih kultura i zbog toga je Uroš izabrao temu flexinga. Ovo je bolelo, za vas koji ste slušate, uradio sam dab. E sad, ako ne znate šta je flexing, onda ostanite sa nama i obećavam vam, mnogo će vam značiti, zbog toga što ako ste ikada poslušali rap pesmu ili se zapitali zašto su Andrew Tate, Baka Prase i Jake Paul popularni, ova epizoda ima odgovore. Ako pak znate šta je flexing, onda verovatno znate i da vas čeka naše patentirano overtinkovanje glupih pop kulturnih fenomena, koje obožavamo da snimamo, a vi gledate u proseku 5% više nego naše druge teme, odnosno kako mi to definišemo, odlazimo viral. Ali, sad ne znam, ajde da sečemo na viral. Sečemo ga na viral. Vi slušate. Elem, Uroše, zašto si izabrao flexing kao temu i obradovao me? E, pa hvala ti, pa zašto da ne? Mislim, kao što si sam rekao, trash, kitsch, camp, flexing, sve je to moje polje, tako da hajde kažem, to je jedan od glavnih razloga. I naravno sama tema, dakle, flexing je stvarno preširok fenomen, ja mislim da je sad i pitanje šta znači. Doći ćemo do toga, ali generalno toliko je popularna pojava, toliko se često koristi, toliko je sve prisutan da prosto se pitam više šta to tačno znači. Ako si na internetu, flexing je bukvalno ona paralela između korporativne kulture i vode i ribe. Znaš tu priču? Korporativna kultura je kao voda za ribu. Toliko si navikao da si konstantno u njoj, da ni ne kontaš. E, tako smo i mi. Konstantno je oko nas flexing, da ni ne kontamo da on postoji. I, okej, ja sam se našao u uvodu da jeste nešto, naše klasično overtinkovanje glupih pop kulturnih fenomena, ali ovo nije samo glupi kulturni fenomen, jer ja iskreno mislim da ti ne možeš da razumeš internet danas i ne možeš ni da praviš dobar sadržaj za internet bez da razumeš šta znači fleksovanje. Da li bi se složio s tim? Da, i obrnuto, nekako ne možeš ni da razumeš celu online priču i online zajednicu, a da ne znaš šta je flexanje. Ili flexovanje, više ne znam kako se prebacio srpski, ali to je to u suštini. Većinu fenomena i većinu, ajde da kažem, ponašanja ljudi na internetu, koje su često preterana, prehvalisanja previše svega, neko teško je razumeti ako se ne razume prethodno koncept flexanja, tako da... Hajde da počnemo onda sa time da definišemo šta je flexing. Hajde da probamo. Ovde moram da te pohvalim, mislim da si napravio iskreno ozbiljno antropološko istraživanje. Zbog toga što pokušao si da nađeš prevod na srpski i tu si imao razne pokušaje. Šta je, gde si došao najbliže, šta misliš? Pa ne znam, iskreno, toliko je reč usvojena da prosto postaje pitanje šta je zapravo najbolji mogući prevod. Tako da možemo pogledati nekoliko, hajde da kažem, primera. Najlakše, najopširnije jeste hvaliti se, šepuriti se, to su onako nekako standardni prevodi. Razmahivati se isto zanimljivo. Jordamiti mi je recimo zapalo za oko kao primer u rečniku. Iskreno, pokušao sam da nađem kontekst te reči kao nigde nema. Nisam čak našao ni jednu knjigu, ni jedan citat koji ima jordamiti u sebi. Jedna od zanimljivih stvari isto prsiti se, rebriti se, jer flexing je isto povezan sa delovima tela, dakle sa mišićima, tako da to je jako slično. Kad sam to čuo, meni je palo na pamet ona klasična blokovska varijanta, širiti se. Da, to je to. Ali dokle god ima taj moment sa telom, neko mi je jako blizu flexingu kao takvom. I ajde sad, ono što je u stvari možda intuitivno najbolji prevod, isto ima veze sa telom, ali malo niže.
Hoćeš ti to da izgovoriš ili ja? Evo pa sad, ovaj, pošto ne, sme, ovaj, ne smemo da psujemo u podcastu, kurči ti se, izvinjam ti. Da, pa da, isto, još jedan deo, tako da, da. Kicoši ti mi isto bilo zanimljivo, jer kicoši su povezani, dakle, sa isto jednim, ajde da kažem, mainstream, opet s druge strane podkulturnim obrascem, a to su, dakle, kicoši, odnosno hipsteri svog vremena, hajde tako da ih možda najbolje prevedemo, koji su nekako, možemo kažemo, i gaster influenceri svog vremena u istu ruku, jer su bili specifični po svom ponašanju i volili su prosto da se onako i na kinđure, hajde da kažemo kolokvijalno, i da se tako pojavljaju i hvale i svojim izgledom i stilom života. Tako da kicošiti bi isto bio zanimljiv glagol za fleksanje. Postoji jedna zanimljiva stvar koju smo došli dok smo diskutovali o ovome, onda smo vratili primjer i shvatili smo u stvari da je, da bi nešto bilo fleksovanje, mora da postoji samosvest osobe koja pokazuje neki svoj, obično je u pitanju razmetanje financijama, nije uvek, ali osoba mora da bude svesna da to radi. I onda smo imali diskusiju o DDJ, da li ona fleksuje ili ne fleksuje. U trenutku kada kaže, znate, ja u svojoj zgradi imam lift, to jest u svojoj kući imam lift. Da, da, budemo precizni. I Versace vazu. Pa u suštini nekako, ja iskreno se pitam da li je ona svesna, da li ona to namjerno radi, jer cijel taj narativ oko nje, ja sam najveća zvezda u Americi, ja se svuda pojavljujem, mene ovdje svi grle kad me vide već na aerodromu, nekako pitanje da li je svesna ili zaista to radi jer misli tako. Tako da, vidiš, ja mogu to da namislim recimo za Jelenu Karleušu ili Jovanu Jeremić, da, zbog toga što posle toga ono, postoji trenutak kada one monetizuju tvoj šok i horor. I veoma jasno možeš da vidiš kako one ono, koriste to što su upravo izazvale neku reakciju ili skandal kod tebe, da ti posle gledaš više njih. A DDJ je nekako kao, ne mogu da verujem da je iko posle neke njene izjave na neki način gledao ili slušao njenu muziku ili bilo šta tog tipa. Zato mislim da, ona, da to nije fleksovanje i da ona nije samosvesna. Ali recimo ove dve bih rekao definitivno da, da kada tako nešto urade, da to rade namjerno. Da, da, tamo sam sad podsjetio da ne samo samosvest, možda i već nekakav cilj ka nečemu, jer ima i taj moment kod fleksinga. Većina ljudi koja fleksa zapravo radi to sa nekim ciljem, bilo da monetizuje ono, direktnu metu ili prosto da nekako samo sebe stavi u prvi plan. Tako da, da, samosvest kao preduslov i sve ovo kao cilj. Hajde da počnem onda sa istorijom fleksinga. Kada si ti prvi put susreo sa fleksingom? Za izrazom pinaj me da fleksam, što kažeš, što je možda najgluplji, hajde da kažem, izraz u smislu nekako, kada bi bilo kome pročitao ko je stariji, mislim da bi se zbunio, da ne bi bio siguran šta to tačno znači. A šta znači pinaj me da fleksam? Pa, ono, bukvalno široki prevod toga bi bio stavio opciju pin na moj komentar da bih mogao da se hvalim sa tim što si mi istakao komentar. Tako da razumem iskreno zašto se kaže pinaj me da fleksam, da ne bismo morali sve ovo okolo da govorimo. Tako da sasvim je legitima, hajde da kažem. No, ne kažem legit razlog zašto se to tako kaže. Recimo, ja kada sam se prvi put susreo sa fleksom, to je bio trenutak kada, ne znam da li se sjećaš vremena pre Bake Praseta na YouTube-u. Teško. Da, ovaj, ali Baka je u stvari bio drugi talas YouTubera. Baka i Čoda i ovaj cijela ta ekipa. Prvi talas koji je bio su bili, ne znam, Jaseštajn, Cile, PCX i tako dalje. To je ono, barem kako ja pamtim stvari. I onda kada su došli ovi novi klinci koji su krenuli da imaju ono ogromne preglede, onda smo diskutovali o tome kako se razlikuje ta nova generacija od te stare generacije, i onda smo, je neko izvadio flexing i bio u fazonu, ono kako se razlikuju, ovi flexaju, ovi ne. Aha. I onda mi je tu bila ono nekako, ali u stvari flexing kao koncept postoji i dosta duže. Setili smo se gangsta rapa, koji je u suštini počeo to, i Anja se setila, ako se sećaš, Hopping Impalas, znaš šta je? Ne. Da li se sećaš onih automobila iz spotova kojih skaču? Da. Pa recimo Ice Cube koji kao ima Hopping Impalas, to je kao auto koji nema nikakvu svrhu
izuzev da se pokažeš, znači izuzev fleksanja da tvoj auto može da skače. A zove se Impala je u stvari kao naziv, nije životinja, nego je naziv modela. A kod nas, ko bi ti bio kod nas ono istorijski začetnik fleksanja? Baš istorijski začetnik od nas u Srbiji. Uf, to je baš iskreno teško pitanje. Mislim, svako bismo se prvo uhvatili kao školski jel za baku praseta, jer kao to je to. To je kao bukvalno ono u užem smislu flexinga. Kad pogledamo šire, pa možda manje više iskreno svaki influencer je to radio u nekom obliku. Vidiš, ja sam prikupio ove razne mišljenja ljudi i najbolje koje sam dobio je Kristijan Golubović kada nosi Versace džempere, zato što između ostalog on ima i celo objašnjenje zašto je on nosio Versace džempere, a to je da se pokaže da je on jedini koji može da ima taj džemper i tako dalje, što je praktično bio flexing. A inače, šta misliš, kada je vrhunac korišćenja reči flexing? Kod nas ili? Recimo, kada ukuca, znaš da je Google Engram? To je ono... To je ono na Googlu gdje je kao pominjanje reči, pa onda ti napravi grafik kada je reč korišćena koliko. I šta misliš, ono, gde je peak? Lucky guess, hajde da probamo 12. 13. Blizu si, 2014. Znači, pričamo o nečemu što je onako već malo pase, da znaš. Pa jeste, iskreno jeste. I sama reč, prosto kad se pogleda i definicija i u rečnicima je jako rano već ubačeno to alternativno značenje. Dakle, kad otvorimo rečnike tipa Cambridge, Merriam-Webster, u suštini vidimo da ta reč već je unesena u tom obliku. Dakle, imamo prvu primarnu definiciju, dakle, bukvalno kontrakcija mišića, savijanje predmeta i onda odmah imamo već kao treću kolokvijalno značenje, ovo o čemu govorimo, dakle, hvalisanje. I često se ističe hvalisanje do te mere da je bukvalno neprijatno, da ne kažem cringe. Tako da mislim da to možda, eto isto zanimljivo, razlikuje flexing od običnog hvalisanja. Da postane malo kako kažem, prenapumpano, preterano, do te mere da i samim drugim ljudima bude neprijatno. Da, nije iskreno, odnosno postavljeno je kao igra. I možemo sad preći na flexing u rap kulturi, gde današnja igra flexinga je u stvari kada slušaš bilo koji tekst koji danas možeš da čuješ u bilo kojoj rap pesmi, a kao što znamo, svi su danas reperi, ti imaš bukvalno zadatak, kao to je kreativni izazov za tebe, da napraviš što jači flexing, jel tako? Pa imaš, ono, prva stvar je ja imam mnogo para i onda način na koji dokazuješ da imaš mnogo para je tako što ono, bacaš brendove, bacaš automobile, pa onda iz nekog razloga sada u tekstovima, rap pesama imaš kao 1001 fancy skup brand, odnosno što bi rekao baka, Roli i Poli, odnosno Rolex i Porsche, ali imaš i ono, Balenciaga je do nedavno bila ono, do besvesti u svakoj jalinoj pesmi. I ono, Bembare i tako dalje, sad ono, možemo do besvesti ono, da diseciramo ovo, ali cela poenta je, znači, ono, nekako ja imam puno para, i onda možda je ono, Gucci gang u stvari ono, najveći primjer toga, jer kao čovjek je bukvalno samo rekao Gucci 200 puta u pesmi, kao to je da, kad se otvori good enough. Da, specifično. Možda je to negde, da kažem, prototip verzija današnjih svih tih rap pesama i kod nas u inostranstvu koje su, ajde da kažem, u kategoriji flexinga, čistog flexinga, tako da da. Dosta ima, čak se i sama reč flexing sada koristi u popularnim pesama, tako da sad više nije ni kao ono prikriveni flexing, da oni samo jel kite se sa odećom, brendovima i nakitom, nego zaista govore hajde da flexamo. Mislim, i tu ima brda primera. Daj nam neki. Da u suštini uvek se to manje više u jednom ili drugom, dakle, obliku pojavljuje. Tako da, eto, imamo standardni primjer Jale brata u pesmi Gasjera, samo malo fleksa i Gasjera, mama ne brini za sina, tako da jedan tipičan tekst, zatim Fox i Surreal, samo flex, ili flex, flex svakog dana, kao što možeš primetiti, u suštini nema tu neke velike razlike, ali akcenat je da na flexu samo. Da, ali pored toga, flexing ima malo širi moment od samo para. Postoje još dve stvari koje su tu bitne, a to je
seksualni prowess, odnosno mala neka, uvijek je mala ili beba koja me želi, pa onda ona se uvija, telo je kao zmija i toliko je dobra i toliko je dobra i toliko je dobra. Znači, ono, toliko opisa koliko je neko može biti seksualno privlačan u rap pesmu mi je fascinantno. I druga stvar jeste Balkan specijal, a to je, nemaš ti da fleksaš samo, mora da bude neki kriminalni element tu, znači, ili neka droga, ili neki pištolj, ili nešto tu mora da se, ono, pojavi da bi to bilo zaista fleksanje. Znači, nije fleksanje, ono, zamišljam sad, ono, Branka iz Nordeusa kao u fazonu, je, imam puno para, zaradio sam jer sam radio puno, i kao, ne, ne, kao, moraš to da si dobio na neki nedozvoljen način. Pa to je interesantno da možda da gledamo i to socijalno, sociološke, da kažem više, da zapravo jeste karakteristično za ljude koji su došli do brzog novca, znači zato možda nije primjer, hajde da kažem, biznis u tradicionalnom smislu i korpo svet, mada vidjet ćemo jel da se i tu javlja u nekom drugom obliku, ali u suštini više karakteristično, dakle, taj direktan flexing baš za niže slojeve društva koji se ili brže bogate ili prosto žive brzo. Onda imaš i dva posebna koja se najavljaju uvek, a to je, jedan je dissing, odnosno kako da, ono, praktično, kako bi preveo dissing sad, jel? Pa spuštanje, ali u cilju... Da, više kao prozivanje nekoga, recimo, tako nešto, i to je obično, lupaću ti šamanjere, izvediću pranki, ubežite svi napolje, i slične stvari. I postoji još jedna stvar, to je najbolji način da disuješ, jeste tvoja riba me želi. To je uvek punchline. I ovaj, našao sam od Milija, pesma Lerdi, tvoja riba hoće da je dam šat, ja hoću kraljevski rad i bembar u mat. Znači, iskreno, svaka čast koliko stvari je spakovao u to, koliko reči. A kada se vratiš malo unazad, pričali smo o tome šta je istorija, začetnik celog ovog talasa je u stvari Đus i pesma Keškulica i Šmekirica, je li tako? Da, pa da, mislim, to je možda i specifičan, hajde da kažem, vid flexinga, kad pogledamo naspram ovog sada deluje skromno, tako da ima i toga, ali da, mislim da jeste suština, ali da, kada se vratim opet i na Kristijana Golubovića, mislim da je to dosta i poteklo iz kulture 90-ih i to sad postavlja pitanje koja je zapravo razlika između Gasera, Dizelaša i bilo koje, hajde da kažem, teme istine. Kako ti vidiš tu razliku? Ne vidim. Mislim, šalim na stranu, mislim da je to isti obrazac, isti kulturni obrazac, samo koji se menja kroz vreme. Ono što je Gaserima bilo in, ne, teško je da, to je ono što je Gaserima in, teško je da je bilo Dizelašima in, ali je in. I na sličan način se manifestuje. I fleksanje jeste svoj vrsan oblik toga, hajde da kažemo tako. Ja mislim da ono kako, da jeste definitivno to jedna evolucija i ono da su Gaseri definitivno potomci Dizelaša, i to je opet i nekako malo čudan, to je i čudan identitet u smislu, ne verujem da se jedan Dizelaš smatrao, niko ne bi rekao ja sam Dizelaš i niko ne bi rekao ja sam Gaser, ali to je više onako referentno u smislu, neko pored tebe te vidi kako se ponašaš i onda si u fazonu, evo ga ovoga Gasera i tako dalje. Izuzev, opet, ako si na estradi, pa ti je onda to zgodno da koristiš kao ono, nešto sa čim se igraš u tekstovima. Ali postoji jedna velika razlika. Ako pogledaš kako su se Dizelaši fleksali, mnogo više je bilo tog krimogenog elementa. Dobre, i kada pogledaš, nisu, jednostavno nije bilo toliko stvari kao Gaseri imaju mnogo više sa čim da se fleksaju. To, ali mislim da to upravo ono što sam malo preko, zavisi od vremena, dakle, mislim kada bi, misleni eksperiment, kada bismo ubacili Gasera u 90. i kada bi, ajde da kažem, u Srbiji konkretno u periodu, jel, koje je ekonomski daleko i rizičniji i sve, neko mislim da bi se možda postavio isto kao i Dizelaš, da bi iste vrednosti možda imao i na isti način fleksa, nisu ni imali toliko sa čim da fleksa, iskreno. Ne kažem da je sad ekonomska situacija wow neka, naravno, ali prosto mislim da je drugačije, da je mnogo lakše naći materijal za fleksanje. Počeš od onoga što smo i pričali, to je dakle da masa tih zvezda koje fleksaju zapravo iznajmljuju automobile za svoje spotove, zaista ih ni nemaju, tako da, ali opet lakše je da se predstave. Ne znam da li si mogao u spotu 90-ih toliko baš da nađeš kompanije i brendova koje bi mogao da iznajmiš.
Ali zapravo, eto, reci mi ti tvoje mišljenje, sad razmišljam naglas, da li si mogao ili nisi mogao naći, to je uopšte i pitanje. Ne, mislim da je, danas je ceo taj sistem razrađen i sistem produkcije tih spotova je razrađen, tako da ono, danas je kao verovatnije da ćeš da rentiraš taj auto i postoji produkcijska kuća koja je već rentirala takve automobile i tako dalje. A mislim da su, ono, u vreme Đusa i Keško lica, da su ljudi bili u fazonu, e, znaš li nekoga ko može da nam pozajmi auto? I da je mnogo više bilo tog hasla da se sve te stvari dese. Ali ono što je takođe smešno, znaš, danas, na primer, će ono, rentati Bentley, na primer, a tada je bilo u fazonu u Volkswagen široko, ali, znaš, spušten je, pa kao može. Ove, tako da u toj nekoj igri, mislim, danas to izgleda, ali takođe, ako se vratimo u kako je to nama izgledalo tada, razumeš, ono, izađeš iz grade na parking i vidiš Renault 5 i ljudi su u fazonu, šta se izotvorio komšija za Renault 5, znaš, kao, ne možeš, teško je da se sad apstrakuješ u to vreme da bi to znao. To je si pravo. Pa da, pa svoje vrsne razlike i sličnosti tu postoja i hajde da kažem druga osnovna razlika, jel vremenski koja je uslovljena isto, je to da prosto i kanali komunikacije su drugačiji. Znači, taj Keško lice je bio samo na YouTube-u recimo, eventualno share-ovao na Facebooku, sada sa Instagramom i TikTokom i hajde da kažem čak i jačanjem LinkedIna. Drugačije su pravila, drugačiji su metode fleksanja, materijali sa kojima se fleksa, jer ti kanali zahtevaju drugačija sredstva. Takođe je otvorilo aveniju da demokratizovalo je fleksanje, odnosno da. Nekad si mogao da fleksuješ ono, možda na nekoj žurci i tako dalje, ali sada imaš Instagram i sada je ta igra fleksovanja postala nešto što svi igraju i pogotovo u nekom tinejdžerskom periodu. I, na primjer, postoji jedan jako zanimljiv uvid koji smo mi naboli u istraživanju kako pogotovo adolescenti koriste Instagram. Kada dođe nekih 14-15 godina i klinci krenu da se zanimaju, pogotovo dečaci, krenu da se zanimaju za devojčice, dolazi prekretnica koja se zove drugi Instagram profil. Naime, postoji prvi Instagram profil na kome su oni radili sve što im je do tada bilo zanimljivo, a to je uglavnom ono, igrice, Minecraft, mimovi i slične gluposti. I onda se to preimenuje i otvara se profil koji je čisto za fleksanje. Znači, to je profil gde ono, slikao sam se u novom duksu, slikao sam se sa najnovim... Znači, to je ista osoba, ali ta dva profila izgledaju totalno suprotno i različito. Jedan je za fleksanje, zbog toga što znaš da kako god da upoznaš, oni će da odu na Instagram i da istraže kako, ko si ti, šta, kako izgledaš i ne žele da to vidiš, ono, aha, znaš, igraš Minecraft i tako dalje. I, ono, mislim da je danas to generalno opšte svugde oko nas i tako dalje. Jeste, slažem se, mislim da. I to je to što si rekao, lepa demokratizacija generalno. Svi ti kanali komunikacije su omogućili svakom od nas da fleksa, tako da možemo i ti ja fleksati, verovatno na neki način. E, pa doći ćemo mi do toga. Svi smo mi ZZBZ, što bi rekao onaj lik. Pa jesmo. Ali hajde da se vratimo, znači, na evoluciju. Mislim, pošto, mislim da postoji razlika između toga šta je to ime fleksanje i šta je neki poriv iz koga to dolazi, pa to sad možeš ono, da ga vučeš nazad do praistorije sigurno. Međutim, flexing kao izraz je dosta vezan za YouTube kulturu. I mi smo pominjali lokalne primere, ali u stvari je počeo na globalu sa YouTuberima poput Jake Paula, i veoma je vezan sa vlogom kao formatom, zbog toga što u vlogu je cela poenta bila ne samo da pustiš onu Casey-evu muziku i kao onda si snimiš svoj dan. Nije bila poenta samo da snimiš svoj dan, nego tvoj dan je morao da bude mnogo bolji od prosečnog dana prosečne osobe i kroz to si morao da proturiš nekako flexing. I onda recimo su naši youtuberi to skinuli kao, na primjer, Janko je imao klip "Iznenadio sam druga novim autom u zagradi, 35.000 eura. I to je on i sad mi stao mozak ovaj iz Pančeva dečko što vozi motor sada i ne mogu se setim trenutno, ali njih dvojica idu do svog drugara i ono,
kupe auto, neki džip Mercedesov za 35.000 eura i onda se, izvini, ima još jedno, zvezdica, emotivno zvezdica. I dobio 650.000 pregleda, tako nešto. Pa da, i očigledno se onda postaje pitanje zašto je to toliko zapravo i popularno, mislim, i zašto to prolazi, hajde da kažem onako kolokvijalno. A šta bi ti rekao, zašto je flexing popularan? Pa mislim da je to kao i, hajde da kažem, svaki manje više pop kulturni obrazac ima za cilj da nam prikaže nekakvu idealizovanu sliku, nešto što želimo da imamo. Mislim, to je generalno, hajde da kažem, blisko i brandingu i marketingu. Uglavnom ti prodaje priču nešto što bi ti želeo da živiš, nešto što bi ti želeo da imaš. Skoro sam gledao dokumentarac ponovo, sav taj folk koji se bavi, dakle, mainstreamom s kraja 90-ih, početkom 2000-ih. I tu su isto različiti i teoretičari i stručnjaci u oblasti medija komentarisali upravo da nekako je cela turbofolk kultura zapravo imala za cilj da proda nekakvu iluziju života koju u tom trenutku nije bio moguće. Tako da ima dosta toga, iskreno. E sad, s obzirom da je danas opšte prihvaćen flexing i ono, da ono, uglavnom koriste klinci, onda ljudi koji smatraju da su deo neke ono, evoluiranije, zrelije kulture, imaju pretenziju da misle da da njihovoj kulturi flexing ne postoji. I onda se vratiš i recimo prodavanje tog istog sna je Breakfast at Tiffany's, kada tako Audrey Hepburn gleda u taj nakit i to bismo svi smatrali kao to je baš kao ono klasični film i tako dalje. Isto tako MTV Cribs, koji je kao pop kulturni fenomen koji je mnogo širi od našeg folka i ovih youtubera, je u stvari bio čist flexing, jer cela poenta zašto smo mi gledali te gajbe je zato što su mnogo lepše od kao naših prosečnih gajbi. Vrhunac toga mi je, postoji jedno prelepo objašnjenje starih portreta, onih uljanih portreta. Da li znaš, portret zove se The Ambassadors? Znam, mislim, ali samo to znam. Kao, sad priču. Svi znaju, zato što je veoma, veoma je upečatljivo, zato što između ostalog postoji ona lobanja koja je razvučena na podu. Kada u stvari pogledaš analizu šta je The Ambassadors, to su dva čoveka koji su ambasadori valjda Venecije u Amsterdamu ili tako nešto, veoma su kočoperni, znači jedan je u bundi, drugi je u nekom malo svedenijem, ali i dalje veoma skupom modelu za to vreme, i njih dvojica stoje naslonjeni na policu. Na toj polici su naređeni ono, mnogi artefakti koji su u to vreme bili izuzetno retki i, wait for it, skupi. Znači, cijela ta kompozicija ambasadora je čisto fleksanje. Oni nose veoma skupu odeću, imaju iza sebe globus, sekstant, što znači, aha, ja sam i ono, naputovao se sveta i tako dalje, imaju liru koju nije mogu da priušti svako sebi. Znači, sve znakove bogatstva koje imaju, oni su bukvalno, kada pogledaš, ono, sada opet analiziraš šta je njihov stalež bio, oni su bukvalno sve što imaju izneli na tu policu da ovaj može da naslika i kao, ono, sve što imam stavi na, i bukvalno kao uporediš to danas sa nekom kao Instagram fotkom za fleksanje i u stvari shvatiš da poriv je tu, kultura okolo se možda menja, ali ne menja se tokom godina kao šta mi mislimo o tome. Jasno, mislim da samo u suštini dolazimo polako do toga da zapravo se samo manje više mediji, odnosno okvir u kome se pokazuje, menja. Korak nazad od pomenute slike je i recimo cela kultura Versaja. Mm. Iskreno, mislim, to je stvarno čist flexing. Ono što pola naroda nije mogu da priušti u tom trenutku je bilo prikazivano na tim slikama. Da ne pričamo samo o arhitekturi višeg staleža. I tapetama staleža. Od zlata. I tapetama zlata, da, ako ćemo preciziramo. Tako da mislim da svako doba zapravo ima svoj flexing. Samo ga možda nije tako zvalo u tom trenutku.
Ovi, sigurno, a hajde sada se vratimo znači, na naše ove, youtubere. Postoji jedna stvar koju youtuberi ipak rade, koja je različita od Versaja, od Trumpa i ove, ambasadora, a to je, mora da postoji started from the bottom, but now we're here. I postoji taj prelepi ovaj video o Taj Lopeza, koji se zove Evo me u moje garaži, i zato što toliko te išeta kroz ono, kao, ovo je super, ovo je užas, ovo je super, ovo je užas. Kao, on snima sebe u svojoj garaži i fora je u tome što čovjek ima policu sa knjigama u toj garaži. I njegova priča počinje sa, ja nisam imao ništa, i onda se okrene kao, ovo je moj Lamborghini, zato što sam uspeo svojim teškim radom da dobijem svoj Lamborghini. I ti si tamo si ufozonu da kažeš, bože, kakav se, i onda se okrene sa drugu stranu, a ovo su moje knjige, njih sam čitao da bih mogao da naučim, da bih dobio Lamborghini. I onda si ufozonu, ovo radi namerno, naravno radi namerno, kao ima milione pregleda na tome, ali u stvari taj deo started from the bottom je jako bitan i to je ono što Andrew Tate konstantno potencira, a to je ono, možda ja fleksam i možda se ja vozim Ferarijem kroz Čačak, ali, kao, ja nekada nisam imao ništa i zato je okej. Da, i to je zanimljivo, opet kad se vratimo na celu priču o demokratizaciji, dakle, fleksanja, to je ta istorijska razlika koja dolazi verovatno sa internetom. Dakle, ranije fleksanje je bilo rezervisano za određene ljude, danas je upravo više istaknuto fleksanje, dakle, od ljudi koji su počeli sa dna, bukvalno. Tako da, svi primeri zapravo manje više kad vidimo i sve te uspešne priče, bilo poslovne, bilo u pop kulturi, se uglavnom svode na to da su ljudi počeli sa nule i ostvarili nešto veliko, tako da, i da je samim tim okej, naravno, sada da se hvale. Jer nije okej hvaliti se ako si rođen bogat, recimo, i zato je možda Paris Hilton ismevana sa svim stvarima, pa je urađeno nešto kontra tome, dakle, cijela Simple Life, se tako zvala, Simple Living emisija, ne znam tačno, ali kontra od, dakle, te vrste fleksanja, ali zapravo, baš zbog toga što nije okej da se ljudi sa viših klasa, jel, fleksaju, upravo veću pažnju zavređuju ljudi koji su sad na... I nekako je normalizovanje, hajde da kažem, prihvaćenije kao okej. E sad, ako mislite da do sada nismo potkačili vašu omiljenu YouTube zvezdu ili da vi slučajno nikad niste fleksali u životu i bože svašta, ajde da se pređemo na skriveni flexing i da li možeš, ono, šta je za tebe iz ovog istraživanja bilo ono, aha, ovo je u stvari fleksanje, si našao neki takav primer? Previše, tako da ne znam ni možda gde da krenem, ali ako ćemo svakodnevno u životu fleksanja, moj omiljeni primer koji smo pomenuli, dakle, jesu te čuvene slike pasoša na aerodromu. Iskreno, prvi put treba da putujem avionom za nekih nedelju dana i jako želim da uradim tu fotografiju na aerodromu, tako da, a zapravo je neki vid fleksinga, tako da, evo mene na aerodromu, idem negde. Tako da, u suštini, svi manje više, eto da kažem, to radimo, možda nisam baš ni svesni, tako da to mi je ono numero jedan primjer. Evo, ja sam uhvatio sebe, ja imam privezak za ključeve, koji pravim od novčića mesta na kojima sam bio. Znači, recimo, imam iz Maka neki čudan, kao zvezdica izgleda novčić, i onda ja izbušim rupu u tome i protorim ga kroz onu alkicu. I sad to izgleda kao gomila nekog bezveze metala. Međutim, kada neko pita šta je, onda bude zanimljivo, zato što kao, aha, vidi, ovo je iz Južne Afrike, ovo je iz Maka i tako dalje. I sad pokazao sam Raduleu, bio to u petak, i onda mi on odgovorio, iskreno, čist flex. Ja sam pozvano, jel jeste? Pa jeste, samo je mnogo pametniji od ovog mog primjera za aerodrom, tako da svaka ti čast. Ja mislim da je to sad možda budućnost flexinga zapravo, što uspeš taktičnije, nesvesnije da ga uradiš, to je veći uspeh, ali šalu na stranu, da, mislim da flexamo svi manje ili više, bili toga svesni ili ne, što opet možda sad podcrtava onu priču da je suština flexa samosvest, možda i nije. Da, pa svi imamo neki poriv da se pohvalimo, kažemo, ali flexing postaje u trenutku kada to postaje igra i utrkivanje, možda je to ovaj trenutak. Ali postoje i taj implicitni flex i recimo Mr. Beast koji je definitivno sad pripadnik neke treće ili četvrte generacije youtubera koji nije iz tog kalupa Jake Paula i nikog, ono, ljudi bi se uglavnom opredelili za jednog ili drugog.
ali Mr. Beast u suštini u trenutku kada gađa ljude parama, što je ono što jako često radi u klipovima, je takođe i flexing, jer kaže, ok, super je što si ti obradovao nekog svog iz ekipe, ali takođe imaš 20.000 dolara da obraduješ nekoga iz ekipe. Meni je otkrovenje bilo Casey Neistat, koji bi trebalo da je ono umetnik, vloger i tako dalje. I onda je PewDiePie uzeo Casey-a i onda kao 20.000 evra prva klasa Etihad mi je platio, ne, pogledajte kako to izgleda. Ja idem za jedan dan u Nemačku i nazad na konferenciju, ti u stvari gledaš njega koji živi neki globetrotting život, pa sama činjenica da je njegova scenografija je praktično New York i najveći grad na svetu, i onda on živi u tom New Yorku tako što ono ima ono trči kroz njega ili kao vozi svoj električni skate i slične stvari, sve to je i dalje neki ono život koji bi potajno ipak mi svi želeli da živimo, da budem veliki kreativac u New Yorku, i onda to isto spada pod flexing. Trenutno popularno je doniram 1000 dolara streamerima da vidim njihovu reakciju. Ja znam, znaš te videe. Čuo sam za nešto slično, da, to je to u suštini da se daju novac za tako neke komentare i reakcije. Pa, to je slično ovo kao sa Jankom, znači, ono, youtuber upadne na nečiji stream, da ogromnu količinu para i onda kao, oh my god, guys, ne verujem da god veram kako je odreagovao, a u stvari, šta ne možeš da veruješ, a i odakle ti 1000 dolara, ja tebe da pitam. Pitanje, nedavno, to jest prošle nedelje, zbog celog skandala koje je imala Balenciaga, da, MC Stojan je objavio dva TikToka na koje seče jedne crne i jedne zelene Balenciage. Da li je to fleksanje? Da, kao jasno, iskreno jeste flexing, i sad upravo dolazimo do toga, postoji i, što kažemo, i svesni i nesvesni flexing, ali i flexing koji je jako dobro upakovan u to da on radi nešto što je društveno poželjno i tekako, u smislu, dakle, znamo celu priču i u suštini se vrti oko toga, dakle, da se napravi nekakav statement, ali iz tog statementa ono što je scena, dakle, iza, što smo pominjali, je to odakle njemu dva para Balenciaga koje tek tako može da uzme i seče. Ja sam se razmišljao kao u fazonu, ok, ajde vidim šta on tu želi da poruči, ali onda sam otvorio komentare. Znači, u komentarima niko živ nije ni bio svestan da je Balenciaga imala skandal sa pedofilijom. Znači, samo su ljudi u fazonu, a ovaj lik seče skupe patike, i onda je, aha, fake su patike. To je većina komentara je bila u fazonu, aha, iseko fake patike, pa nas sad loži. Druga stvar je kao, o bože, kakav flex, koliko ti para imaš da možeš da sečeš patike. I fazon, čitao sam sigurno 50 komentara, nijedan se nije bavio, bravo Stojane, treba da cancelujemo Balenciagu, kao no. Pa to je zašto je negde i MC Stojan upravo simbol flexinga kod nas, između ostalog, mislim, kako se oblači sve, jedan od, ajde da kažem, simbola. I druga stvar, upravo dolazimo do toga da flexing zapravo zavisi od konteksta, iskreno. Da nije sve flexing u svakom trenutku. Dakle, ako ti gađaš video na ciljnu grupu koja nije upućena u celu Balenciaga priču, pa za njih će to biti čist flexing. Da, MC Stojan ima i neki čudan, apsurdni twist koji stavlja na flexovanje. Zbog toga što mora da postoji i taj deo da sam ja neki običan lik koji u stvari nekako je uspeo da isfleksa sve to, a to su recimo oni trenuci kada on ujedno i šeta ono deten u kolicima i tako dalje, i onda kao, aha, paralelno sa time radi i totalni flexing, a i totalni ono, ja sam ono običan, totalno običan lik koji ono zadesilo ga je sve ovo. Ali zar to nije upravo flexing svog vremena? Ako si ti običan lik koji uspeva da živi još i tako, pored toga što si, jel, kao normalan, po znacima navoda, u smislu živiš tipičan život, pa to je zapravo ono ultimate version of flexing, jer ti možeš i jedno i drugo, znači to je ultra flex, eto tako da ga nazovemo. Znači, upravo si ono, upravo smo dekonstruisali MC Stojana i sad svi znaju njegovu tajnu. Ali, pomenuli smo, ja sam pomenuo sebe,
Ali recimo, okreni se iza tebe, da li su knjige koje stoje ovde i koje smo tutnuli u podcast, da li je to fleksovanje? Pa jeste, ali sad kako stavim u ovaj kontekst, kad sam prvi put gledao, dakle, sve vaše podcaste, u suštini mi je delovalo kao, lepa estetika, kao super setting, ali zapravo da, ima i toga, kao vidiš što smo mi ovde pametni, tako da da. Pazi, ali sviđa mi se. Mi kad smo otvarali biblioteku, hteli smo da, imali smo blog, i blog se zvao Kako Štreberi Flexaju. To je bio blog, možeš dalje da nađeš Žiška.rs, Kako Štreberi Flexaju je ove stranice gde možeš da vidiš koje su sve knjige u našoj biblioteci. Ove, a takođe polica koju vidiš iza sebe je bila ono izuzetno skupa investicija i cela poenta je, pošto je ovo mi snimamo inače u našoj konferencijskoj sobi, znači ovo je najimpresivniji deo te konferencijske sobe. Znači, jeste bilo fleksanje. E sad samo što, znači, dolazimo do toga čime ti fleksaš. I da li je to čime ti fleksaš prihvatljivo? A onda sad ako se prevrtimo nazad kroz youtubere i repere, znači svi fleksamo, samo je pitanje čime. I da li je to čime fleksamo onda opšte prihvaćeno ili nije. Pa onda u kontekstu repa rekli smo, ok, neko fleksa time što je krimos zato što je to cool u njegovom miljeu, a sa druge strane nekom bi to bilo neukusno možda. A sa druge strane, neko smatra da smo mi kao štreberčine zato što imamo gomilu knjiga, a neko je u fazonu, bože, zašto se hvale koliko su para potrošili na bookdepository.com. hajde da pričamo onda kada je flexing, znači, okej? Okay, i ono, da li je ikada okej? Okay? Da, to je dobro pitanje. Da, šta, možda čak i gde je granica između čistog hvalisanja i flexinga. Ne samo možda i čime fleksamo, već i sa kojim dodatnim ciljem, jer hajde da kažemo cilj sam po sebi fleksinga je da fleksaš, da se pokažeš, ali koji je još dodatni cilj, dakle toga, da li ima nekakvu dodatnu vrednost. Tako da, da, ima i primjera gde neko, hajde da kažem, donira nešto u dobrotvorne svrhe, napravi fleks priču oko toga i to zapravo ispadne ok, sad kao gde je granica, pogotovo kad pričamo o kompanijama, gde je granica između dobrog CCR-a, employer brandinga i flexanja. Da, to je ono što jako često ljudi preskoče u našoj industriji, a to je problem CSR-a koji je veoma evidentan ako ikada otvoriš komentare, a to je a što ste se hvalili, mogli ste samo da donirate. I recimo, ja kad sam počinjao da radim u ovoj industriji, tada sam radio za Avon. I Avon je u tom trenutku na nekom periodu od recimo 5 godina kompletirao kompletnu dijagnostiku za rak dojke na, sad slagaću da li je klinički centar ili ne, bilo je pre 10 godina, ne sjećam se baš najbolje. I sjećam se da je neko potegao to pitanje u komentarima na neki od tih saopštenja koje smo mi slali, a to je, aha, super, donirali ste ne znam šta, a što morate da se hvalite time? I onda postoji onaj odgovor u CSR-u kao, a šta je bolje? Da bolje je da kompanija vidi neku korist u tome pa će više donirati, nego da sve, to je neka ta tenzija koja je nerazrešena. Da li je bolje da ćutiš i da se ne hvališ, ili sa druge strane da to koristiš kao CSR, ali onda zbog toga na kraju ti imaš na kraju opremljenu tu dijagnostiku posle 5 godina. Šta je, to je neki kao apsurd u kome se CSR konstantno nalazi, ja bih rekao. Pa da, jeste, to mu je negde kao i suština, jer u isto vreme super, zaista jeste društveno odgovorno poslovanje u užem značenju, a s druge strane jeste cilj da kompanija sebe predstavi na što bolji način. Tako da, obzirom da balansira između ta dva cilja, normalno da dođe do te vrste sukoba skroz. Ja mislim da to samo, da je dovoljno samo da osvestimo da, time što si društveno odgovorna kompanija, ne znači da imaš carte blanche, da bilo šta u stvari bude cool što uradiš, zato što it's for a good cause. Znači, na primer, Aleksandar Milenković je na LinkedIn komentarima, on se setio doniranja i on je to formulisao kao ogromna kompanija, a fazon donirali su 2 laptopa koje bi inače rashodovali. Znači, postoji neka mera koju u odnosu na to koja je tvoja veličina, ljudi očekuju da ti onda doniraš, pa je onda okej da se pohvališ. Isto tako, pitanje je koliko ljudi učitaju nameru iz toga što uradiš. Naprimer,
Ja šerujem kada god Žiška dobije neku nagradu. Šerujem to na LinkedInu. I to su postovi koji su među najboljim, ono, najbolje prolaze. Ljudi ono, te podržavaju, ljudi su, drago im je zbog tebe. Ali mora da postoji taj neki trenutak skromnosti koju ti preskočiš. Pa onda budeš u fazonu, znaš, ja sam, nisam želeo ovo da podelim, ali toliko mi je drago da sam onda podelio. Jer, i sad ne treba ti da kažeš to tako. Ali mora da postoji ta neka zadrška koju ljudi osete da bi ti dozvolili da onda slave zajedno sa tobom i da bi tvoj flexing nagradom bio cool. To ti je zapravo i dobar primjer. Mislim, ja kad sam dolazio u Fat Cat, sad su donirali tipa oko 38, mislim, kompjuterske opreme Palanačkoj gimnaziji i moj prvi komentar je bio, a što ovo nije malo više na sav glas, ali zapravo, pošto je to, dakle, akcija skupljanja, dakle, gde su učestvovali i druge kompanije i nekako je upravo to zaista sa nekim, hajde da kažem, ciljem, da ne bude sad ja ovdje da fleksam i da hvalim, ali zaista je urađeno. Upravo to što si rekao, neko je mnogo bolje i bilo suptilnije kada su ljudi zaista krenuli da dele tu akciju kao takvu. Tako da ima dosta toga. Tu se povlači crta. Dakle, čitava poenta kod društvenog odgovornog poslovanja je to da se povuče granice između onoga kad je zaista društveno odgovorno, a kad je samo poslovanje. Tako da da. Ima i to, znači, koliko ulažeš u samu komunikaciju, jer ako, na primjer, produciraš TV spot koji je ono prelepo snimljen i tako dalje, onda ljudi porede vrednost produkcije tog TV spota, implicitno ne znaju tačno koliko košta, ali porede tu vrednost sa time što si ti u stvari uradio i donirao i uspeo. A Kristina Vuković nam je rekla kao fleksovanje nagradama koje smo osvojili samo zato što smo sponzori festivala, a to je da će ljudi učitati koliko si ti to uradio da bi onda znali da li je ok da fleksaš ili ne. A takođe, znači šta, ono, koliko je to realno uspeh ili nije, Ognjen Vuković se setio ovo nedavno što se desilo, gde su firme stavljene na LinkedIn da su dozvolile da se gleda utakmica reprezentacije u firmi. I to mislim da je baš razlika bila u komunikaciji. Znači, ako kažeš vidite kako smo mi super zato što smo dozvolili našim radnicima da za vreme radnog vremena gledaju reprezentaciju, ako je to ton, onda su ljudi u fazonu. Ako istu sliku staviš i budeš u fazonu bilo nam je super da smo podržavali Srbiju, e onda i okej, okay, kao to je neka taj dualitet kao šta ćeš reći, odnosno koliko tačno u nijansama može da izađe flex ili ne. Da, zato što u prvom slučaju iskreno ispada bukvalno to kao firma je dozvolila neku minornu stvar i sad se hvali njome, a u drugom primjeru ispade kao da se ekipa iz firme okupila. Mislim da je to kako se zapravo u podsvesno storytelling pravi samo na osnovu jedne kopije i jedne fotke. Tako da da, i dosta toga ima tako nekih sitnica zapravo koje se često kroz LinkedIn provlače, da bi se na kraju ispostavilo, dakle, da manje ili više su flex. To je možda dobar onaj izraz, weird flex, but it's okay, one što smo ga ranije isto čuli, dakle, kad neko nešto, hvali se nečem što nije baš, hajde da kažem, za hvaljenje, niti svakidašnje, ali okay, ti se hvališ sa tim, tako da it's weird flex i to je okay. Po meni jeste malo iskreno weird flex hvaliti se time da tvoji zaposleni gledaju, dakle, utakmicu. To je nešto što se ili desi ili se ne desi prosto. I hajde da nastavimo sada sa evolucijom društvenih medija, znači da pređemo na Instagram. I s obzirom na to šta smo sve do sada pričali, deluje kao da na Instagramu ne možeš fleksati, zato što je potrebno da imaš muziku, da imaš ono, izgovaranje nekih reči i tako dalje. Međutim, u stvari Instagram je, kao što smo rekli, oddemokratizovao i pored toga što je dozvolio svima, napravio je i tu klasu, da kažemo, influencera koji su u stvari fleksanje i, na primer, slike najrazličitijih restorana gde sam bila, a ono, kada sabereš samo koliko često se to dešava, otprilike, odakle ti pare da svaki dan si u nekom drugom restoranu. Šta ima još?
flex influencer ili flexuencer, što bih ja rekao, da ima i koliko nećeš na Instagramu, ali da, pa bilo je raznih stvari, bilo je do toga da su nailazili čak, da su odlazili do te mere da su nailazili čak na neku vrstu blokade i srama. Dakle, imamo slučaj influencera koji su editovali, dakle, svoje pozadine da bi izgledali da su na drugim lokacijama, a zapravo nisu. Tako da, mislim da je toliko usvojeno fleksanje da ga ljudi rade hteli, ne hteli na ovaj ili na onaj način. A konkretnih primjera, pa ima puno. Pa recimo travel blogeri su jako često primjer fleksanja, zato što ono, super je ono, što imate tu priču o samo otkrivanju i tako dalje, ali ako ste jednog dana na Baliju, a sljedećeg dana na Kanarskim ostrvima, onda ipak znamo da ono, to nije život koji može da priušti prosječna osoba i to je delom i flexing. Međutim, baš kad smo već konkretno kod Instagrama, mislim da postoji rok trajanja. Da. I da je, ono, pričamo o tome koliko je to do algoritma, koliko je to do mete i toga što oni forsiraju oglase, znači i svim influencerima i svim brendovima opada organski reach na Instagramu već godinama i sve je gori i gori. Međutim, ono što... Ono, sigurno postoje i metin advertising i promene algoritma, ali takođe pored toga mislim da su se ljudi zamorili i mislim da to možeš da vidiš po tome kako ljudi reaguju često na influencere i možeš da vidiš one, ne znam da li se sećaš kada je bio COVID, pa kada su mnogi influenceri i celebrity bili isprozivani zato što su se slikali u svojim velikim vilama i tako dalje, kako im je jako teško. Onda imaš influenceri koji žele da ostaju u hotelima, pa onda hoteli kažu, ali mi ne želimo da ti samo postoješ da si kod nas u hotelu, plati svoju kartu, i onda se influencer uvredi, a hotel to objavi, pa onda to ode viral. Ili nedavno, influencerka sa TikToka koja se zove Lydia Milan, koja, pošto u Britaniji su trenutno restrikcije između ostalog i grejanja i ljudima je jako hladno u sopstvenim kućama i ona je, da se poistoveti sa običnim čovekom, rekla jao, koliko mi je hladno kod kuće, popizdela sam, rezervisala sam apartman u Savoju, što je kao fancy skup hotel, i ide da se brčka tamo u spa. I onda sedi i kao snima sebe šta će da nosi u Savoji. I ljudi su je isprozivali najstrašnije, ali ono što je meni tu fascinantnije je ko je uopšte tu ženu gledao do tada i zašto? Da, to je zapravo jako dobro pitanje. Pa to, vraćamo se onda na ono da ljudi zaista žele da vide taj stil života i da je to nešto što potajno priželjkuju. Pa makar i ono rage outovali u komentarima i hejtovali donekle, mislim da ima taj stepen satisfakcije kad se vidi taj stil života, a ajde kažem, ta posebna vrsta flexinga je ta neki adukolača flexing, što bih ja rekao, dakle, gde ljudi masovno se poistovećuju sa nekim stvarima koje nama deluju u svakodnevnom životu apsurdne. Ne samo da su celebrity za vreme COVID-a pričali da su jadni kod svojih kuća gde sede, nego je već bila i priča stay at home please, kao svi ostanite kod kuće, vidite da je sve okej, a tamo još se dakle slika sa bazenom. Pa mislim da je to čuveno na slikama Mariah Carey što je bila sa onim ogromnim bazenom i kao treba da se poistovetimo sa tim, pa kao lako je tebi da ostaneš kod kuće kad imaš da i da plivaš. Tako da u suštini mislim da je to neka vrsta opet manje svesnog flexinga u smislu da činjenično je flexing i svesni su da se time hvale, ali mislim da zaista postoji mala doza naivnosti ili sam možda samo ja naivan pa to tako čitam. I onda je došao TikTok i veliko obećanje TikToka je bilo svi se foliraju na Instagramu, svi se foliraju na YouTubeu, na TikToku se ljudi ne foliraju. Da li to znači da nema flexinga na TikToku? Pa naravno da ima. To je najsmešnije bilo kod, pa kao što je bila priča da neće biti product placementa niti bilo kakvog advertisinga na TikToku, pa jeste da možda nema tradicionalnog sponzorisanja reklama, ali i tekako ima, dakle,
Ili ima sad sponzorisanje TikToka? Ne, ne, ima ali neko od nas u regiji, najavili su pre godinu i po dana da će da krene za 6 mjeseci, veoma velika boljka preskoči, to samo nemoj me nervirati. Jasno, hvala. U suštini, dakle, mreža koja je bila odsečena od cele te advertising priče, da bi se na kraju šta desilo, da se svi influenceri manje više i sa YouTube-a polako kače, dakle, zbog mlađe publike i šire publike i većeg, hajde da kažem, riča na TikTok, tako da prirodno dolazi do toga da se flexing javlja u onom ili onom obliku. E sad, možda to nije tradicionalni flexing i treba malo vremena još da prođe da bismo vidjeli kako on tačno izgleda, ali da, ima ga na nekim najabsurdnijim, ja mislim, načinima, nekakvim, mislim, iskreno ne znam tvoj doživljaj TikToku, ali kao dosta snimaka meni nema baš neku formu ni suštinu, ali kad malo bolje pogledaš, kad oni tako se lepo srede, kad se to tako nešto pokažu i kao urade neki samo ono voice over ili nešto, iskreno jeste nekav suptilni flex. Pa, znaš li ko je Liver King? A, da. E, Liver King je, znači, primer fleksanja, i to u veoma bukvalnom fizičkom smislu, čovjek je konstantno u gaćama da bi ti video kolike mišiće on ima, i ne znam da li si ispratio nedavno, Liver King je, procurala je informacija da je na steroidima, tačnije, neko je procureo njegovu prepisku sa lekarom koji ga je vodio kroz veoma opasan režim steroida. A to je posebno problematično zbog toga što je on postao poznat, zbog toga što je konstantno tvrdio da je razlog zašto izgleda tako kao što izgleda, zato što jede samo raw, odnosno... Da, sirovu ishranu. Sirovu ishranu, pa je onda jeo testise, bubrege i ne znam ti ja šta. Da, zbog toga ga znam. Da, i tako je postao u stvari i poznat. Tako da, eto, možeš tako da fleksuješ. Da li znaš za lika koji cepa drva? Pa ima ih više, mislim, ako misliš... Ne, ima jedan veoma konkretan koji cepa drva, nosi belu majicu i ove tregerke i ove cela fore, čovek cepa drva, ali su ga žene uhvatile pa onda stičuju sa njim dok cepa drva. Taj čovek isto fleksa svoje telo, izgled, veštinu cepanja drva. A sad dolazimo na to da se na TikToku zapravo vraća flexing u svoje prvobitno značenje. Dakle, ako je flexing, flexing mišića i tela, na TikToku je više nego očigledno da ljudi bukvalno možda flexaju. Možda, ali imaš recimo nedavno baš veoma popularan TikTok je bila devojka koja je flexovala pevanje, pa onda su, zaboravio sam koja je pesma bila, sad mi ne dolazi, ali ona uspeva da pogodi jako visoku notu i onda svi oko nje su u fazonu wow. Imaš ljude koji fleksaju svoje znanje animacije i tranzicije, to su oni ljudi što kao im se vrti glava oko glave i to. Ne samo to, nego imaš i one slučajeve, ne znam da li si to primetio, dakle, na primjer neko napiše komentar I would buy an egg from you i onda taj neko iz produkcije radi celu onu kao marketing, kao mini reklamicu jaja, samo da pokaže svoj skill kako može da edituje i da napravi produkciju jednog malog videa. Ili postoji intelektualni flexing, znači ono što radi, na primjer, Hank Green, ili ne znam da li znaš ko je Destiny. Destiny je streamer koji je u poslednje vreme postao jako poznat po tome što on debatuje sa konzervativcima, on je bivši konzervativac koji je ono, sada praktično liberal, i onda pokušava da ulazi u diskusije baš sa drugim streamerima koji su uglavnom politički osvećeni. On je inače počeo kao gamer, ali sada sve više radi tih debata i tako dalje. I ono što je njegova ličnost na TikToku, delom on postavlja, a delom postavljaju svi drugi ljudi, to je malo Andrew Tate fenomen. Ono, ti nisi u stvari nikad vidio Andrew Tate-ov TikTok, vidio si sve druge ljude koji postuju o njemu. Tako je. E, tako je slično i sa Destinijem, međutim, ono što su klipovi Destinija jeste trenutak kada on pobeđuje u tim diskusijama. Kada neko da konzervativni argument koji možda nije savršen i onda ga Destini zakuca i to ti je praktično intelektualni flexing, je li tako? Kao, ja sam pametniji od tebe, vidi. Pa da, zapravo dolazimo od toga da svi mediji u suštini jesu sa ciljem da ti napriš što bolju sliku o sebi, što zapravo neminovno povlači da moraš malo da fleksaš. Ali takođe, TikTok je, pored toga što je kao nam dao sve te ono, fenomenalne, apsurdne niše u koje možemo da zapadnemo, takođe je izrodio i novu generaciju internet šibicara, odnosno ljudi koji pokušavaju da navuku ljude na konkretne prevare. I recimo, da li znaš ko je Lukoni? Da.
Ove, on je dugo vremena bio je, glumio gasera, to je bio njegov ceo štik. I ove, no, recimo u to vreme, baš dok je on snimao te videe, ja sam razmišljao o tome da pravim emisiju o gaserima i da pravimo tu paralelu gaseri dizelaši. Međutim, ne znam znaš šta on sada radi. Pobrisao je sve te videe gde je on gaser i trenutno ono, ima trenutak kada kao posipa pare po krevetu, ima ono, vadi moje i kao stavlja na sto i slične stvari, to je ceo thing i ovaj pokušava da proda neke vrste da li obuka, da li kurseva, da li piramidalnih šema i svakakvih ono, sličnih stvari. Kako čujem piramidalnih šema, tako mi se digne kosa na glavi, da, ali eto, ispade i flexing odličan format za, za prevare, tako da da, ima široku primjenu, evidentno. Mislim, javlja se u svim mogućim oblicima, pa i sa tim ciljem, tako da. Eh, i sad smo došli do LinkedIna. Jao. Kako izgleda fleksovanje na LinkedInu? Pa svako, već smo malo načeli sa ovom korpo pričom. Dakle, ne znam da li si primetio neki trend, to nismo stigli da, da diskutujemo, trend kačenja uspešnog diplomiranja na LinkedInu po Beogradu i Srbiji. Dobro, to je, mislim, okay, ono... Da, ali postalo je nekako malo, kako da kažem, zastupljenije. Šta se tu dešava, zašto je došlo do toga, ne znam. Okej, okay, jeste LinkedIn mreža za karijeru, hajde kažem prevashodno, dakle za poslovne konekcije i sasvim jeste to negdje gde bi prekačio nego na Facebook, Instagram ili TikTok. Ali nekako je postalo baš, baš viralno, tako da počinjemo od tog stupnja. Korak dalje su naravno cele priče oko toga, vidi me kako sam počeo sa dna, sad sam uspešan preduzetnik, možda najklasičniji oblik fleksanja na LinkedInu i masa ljudi koji su, skoro sam naletao na čoveka, zaboravio sam kako se zove, ali predstavlja se kao anti-recruiter, a zapravo je rekruter. Dakle, on prodaje cijel svoj brand tome, ja nisam baš tipičan rekruter, kao not like other girls, bukvalno sindrom, tako da predstavlja sebe na način da on izlazi iz tog šablona i on je potpuno iskren sa kandidatima i sve. Tako da, i to je nekakav flex, kao ja sam bolji od vas, ja imam potpuno neku drugu stvar i stalno pokazuje koliko je on uspešan sa svojim kandidatima i sa svojim klijentima, baš zbog toga što je drugačije. I propustio si dva posebno iritantna, ove, ljudi su osjećali potrebu da moraju to da napišu, a to su pod jedan, ja sam bio dobar prema nekome, za koga se ispostavilo da na kraju je, na primjer, direktor koji me intervjuiše ili nešto tog tipa, dao sam 5 dinara babi u Lidlu da može da uzme kolica, onda se ispostavilo da njen sin koji je tu čeka je u stvari direktor sa kojim imam razgovor i slične ove stvari. Priče koje se vjerojatno nisu desile. Mislim da je to pod žanr koji je zastupljen i na Twitteru i na LinkedInu, ne znam iz kog razloga, kao nikad se nisu desile priče i onda ljudi već polako počinju da shvataju o čemu je reč, do te mere da po onoj čuvenoj, to jest nije ni basna te priča, dakle, za, za Vuka, ona čuvena, dakle, dečaku koji je stalno vikao Vuk, Vuk, i na kraju mu nisu verovali, tako će biti sa tim pričama do te mere da će se fleksati sa tim nerealnim situacijama, da ne daj Bože, odnosno daj Bože da im se nešto lepo desi, niko im neće poverovati. Tako da rizik je kod tog tipa fleksanja nikad se nije desilo, jer već ljudi stvarno kreću da čitaju kao ma daj, kao nema šanse da je to tako. A druga jako čudna je ljudi koji su preživjeli teške bolesti, recimo rak, koji onda iz toga izvuku neku poentu poslovnu. I ne znam da li si to nekada zakačio. Ja, jesam, iskreno, jako sam skeptičan. Kao s jedne strane, onako da, da kažem iskreno, s jedne strane ti je jako teško da kažeš kao, ok, ovo je baš loša stvar i nikad se nije desilo. S druge strane... Ne, ne, desilo se da kao ljudi imaju svoje slike iz tog perioda. To ti kažem, s druge strane vidiš da se desilo. Ali ne znaš da li se zaista tako desilo. Ok, oni jesu obično preživjeli neku težu bolest i zvukli nešto iz toga, ali da li zaista ostali sled okolnosti išao baš tako da oni dođu do nekog većeg uspeha ili ne? Ja sam, znaš ono je američki sudija izraz, ono, ala lavet, e, to je u fazonu, ok, ako jednom to uradi, fajn, ako to, ono, ako pretvoriš celu svoju karijeru u to, onda, onda je previše. Dobro, to jeste mera. Međutim, nisu samo obični ljudi koji pričaju stvari nije se desilo na LinkedInu, tamo su i kompanije. Da li kompanije nekada fleksaju? Pa najviše, mislim, možda čak i više nego pojedinci, iskreno. Mislim, jer njima je LinkedIn bukvalno platforma za to.
kao no offense, svi to radimo, tako da se neko ne uvredi, svi to radimo u većoj ili manjoj meri. Možda je glavna samo razlika u tome u kojoj meri je to tačno, koliko je potkrepljeno činjenicama. Ajde, ti si IT rekruter. Ajde, ajde. Koji su primjeri? Pa ima ih mnogo. Mislim, od toga da se samo slika ofis i uslovi rada i okruženje u kojima su, dakle, kolege. Tako da to je ono najtipičnije. Ovo je naša kancelarija. Pogledajte kako je skupa. Da, a zapravo kao piše, pogledajte kako je lepe, kako se svi družimo, a ono slika, ne znam ti, 50 nekih ono fancy automata za kafu, 100 onih tenisa, bilijara. Besplatna hrana, snacks bar. Da ne kažem bazeni i teretane, ko već ima da ponudi, tako da u suštini sve se to pokaže sa nekim kao kopijem super cool druženja i svega, ali zapravo da, pogledajte kako ali, smo skupili. Ali kao što je Vega naučila, nemojte baš preterati, tobogan je malo previše. Da. Da, i ima neka granica gde ljudi stvarno reaguju. Mada mislim da već ljudi polako i cringe-uju iskreno i na te fotografije. Mislim da trenutno smo u jako čudnom periodu u employer brandingu, jer recimo neko je pisao u LinkedIn komentarima na ovaj post, a to je povela se diskusija o onim fotografijama naših srećnih zaposlenih. I ako znaš, veoma jedan od praktično klasičnih postupaka u employer brandingu je evo ga naš zaposleni, evo ga u kravati kako izgleda kada dolazi na posao, a evo ga kako je planinari u svoje slobodno vreme, jer naši zaposleni imaju work-life balance. I neko je napisao kao ja kad vidim takve fotografije, ja znam da je sve to namešteno i znam da su otprilike prišao ti je HR, pokucao ti na rame i kao sada ćeš da budeš srećan. A sa druge strane, neko ko je bio u fazonu, ali kao što ako ljudi zaista jesu srećni, kao okej im je da se to okači, kao zašto to ne bismo pokazali. Znači, postoji ta neka tenzija tu, sad pitanje je kako ćeš da je obradiš. Pa mislim da je to došlo kao posledica toga, možda i grešim, čisto stavljam kao tezu, da su kompanije malo preterale sa hvalisanjem, da ne kažem sa čistim flexingom po LinkedInu, do te mere da se ljudi su se prosto prezasitili i da sad više ne mogu ni da ocene šta je iskreno tu, a šta nije. Znam za ljude koji zaista jesu iskreno kačili, da uživaju svojim poslovnim putovanjima koji firma pruža, da uživaju u svom work and life balansu, ja nekad nešto okačem što se meni svidi, ali verujem da sigurno ima neko ko će to protumačiti na ovaj ili na onaj način, tako da mislim da je do prezasićenja. I druga stvar koja je dovela do toga da bude malo čudnija atmosfera jeste post-covid, iskreno zato što se toliko forsirao remote work u employer brandingu tokom covida, jer prosto ljudi su nažalost neki ostali bez poslova i slično upravo zbog cele i layoff priče i covida, tako da generalno teško je sad napraviti malo i taj shift ka srećnim zaposlenima koji putuju i koji dolaze u kancelariju imajući u vidu da nismo mogli da putujemo i da nismo mogli da idemo u kancelarije. Tako da mislim da je cijel employer branding u krizi identiteta. Ne bih rekao krizi identiteta, rekao bih samo da je poenta u tome da treba da se paziš. I opet, firma nas je negde super divno poslala na team building. Zavisi kako ćeš to reći, zavisi šta će pisati u postu, ako praviš video o tome, koliko je napucan taj video, šta ljudi govore u tom videu, kako on izgleda, jer u zavisnosti od tih nijansi ljudi će razumeti ili hvalite se, ne zna božački, ili će razumeti baš cool, drago mi je da su se ovi ljudi zabavljali zajedno. Ali uvek imaš te skeptične ljude koji će napisati da se hvali, čak i ako možda zaista niste hteli baš da se hvalite, tako da... Slažem se, ali uvek je mač sa dve oštrice, iskreno. I ne samo to, nego nekako stvari koje je, da ne širim priču, koji je tvoj, ajde kažem, koje su tvoje vrednosti osnovni, koji je tvoj employer brand. Generalno, ti ne možeš korporativnu uštogljeniju atmosferu predstaviti kao nekakav razuzdani team building, a da ne naiđeš na oštre komentare, dok će nekim kompanijama kao što eto, ili Žiška, ili Fatcat, ili bilo koja negde tog manjeg tipa, mnogo lakše iskreno to predstaviti. Mnogo će manje možda izaći na otpor jer nekako ide uz taj brand. A neku veću korporaciju će iskreno ljudi uglavnom ismejati. Mislim, bar koliko sam primetio u praksi. Ako pokušava da bude ono što nije, postoji trenutak kada, recimo, postoji jedna vrsta korporativnog flexinga koja je očigledno korisna. Mislim, toliko ljudi, toliko kompanija je radi da je očigledno da jeste. I ja mislim da ljudi koji rade u tim kompanijama smatraju to primerenim i nikad nisam video da recimo postoji neka negativna reakcija na to, a to je, ne znam da li znaš kako izgledaju sales konferencije velikih FMCG kompanija, na primer. Ne znam, iskreno. Znači, zakupi se Bell Expo Center
I onda se napravi fucking Eurovizija u ovaj varijanti, ono, brendirana u kompaniju. Znači, i onda izlaze na stage sa sve Madonna mikrofonima ispred ono, ogromnih ledova koji izgledaju veoma ovaj, napucano. Uglavnom, ljudi iz marketinga, zato što oni imaju planove za narednu godinu, i onda prezentuju Salesforce-u, znači ljudima koji će bukvalno da sednu u auto i da prodaju to u nekoj maloj radnji. I cela poenta tog događaja jeste da se svi osjećaju inspirisano i motivisano da naredne godine zaista odu i, i odrade taj posao. Taj događaj služi kao čista motivacija celom Salesforce timu i celoj kompaniji kao neka vrsta galvanizacije za narednu godinu. To je jedna od stvari koje ti radiš, tu je čisto fleksanje. Kao, vidite šta sve mi možemo, ono, kako izgleda, i ono, kroz to fleksanje ti praviš entuzijazam za narednu godinu. I onda je pitanje zašto to radi, zašto se ljudi u tom trenutku osjećaju kao da, kao to je nešto što smatraju i primerenim od takve kompanije, ima određenu svrhu i cilj, a to je, u stvari, mi ovde pravimo plan za narednu godinu, i onda se osjećaš kao da, aha, vidi šta mi sve možemo. I moja teorija je, u stvari, zašto ovo, sve ovo radi, je zato što kada imaš 12 godina, recimo, sećaš onog perioda kada američki rvači, odnosno catcheri, da, kada misliš da su oni stvarni. Da. To jest, nisi tačno siguran da stvari nisu stvarni, ali tu si negde, razumeš, kao sve to neko među, ono, među mesto koje je kao ti okej. Okay. E, ti se nekako vratiš u tim trenucima u tog klinca, kada je sve bilo, ono, sigurnije, bolje, i nekako kada, ono, reper baci tu rimu i ti je ponoviš, ti si u fazonu, haha, da, kao, na, ono, to, kad sam bio toliko naivan da je sve bilo toliko lagano. I to ti je isti taj primalni instinkt koji ti radi u trenutcima, na primjer, kada sediš na toj sales konferenciji. Ovo je moja, ovaj, teorija, možda sam preterao. Pa nisi iskreno, meni je to zanimljiva perspektiva, jer do sad nisam čuo. Evo, ona koja je možda popularnija i crnja, a to je ta, da ne kažem, mračnija, je ta zapravo da, mislim, i nije, da iako je primarno ideja takvih događaja da se uradi nešto sasvim okej, okay, često ode u drugu krajnost. I dva moja standardna primjera za to su sajmovi zapošljavanja, gde se na kraju pretvori u PR standove, dakle, kompanije, ako jeste cilj da se, da masa mladih ili startuje karijeru ili da neko nađe neku drugu rolu, nažalost se završi u, kao tipičan PR event. I drugi tip, neko je pričao jednoj, dakle, konferenciji koja je bila posvećena, mislim, ženama u poslovanju ili ženama u preduzetništvu, mnogo ih je, sad stvarno ne znam ni koja je tačno bila, ali suština je bila da, što mi je rekla jedna koleginica, izašla sam iz te konferencije sa 20 PR kesa različitih i kozmetičkih proizvoda i prehrambenih i super stvari, ali ništa nisam čula o ženama u poslovanju. Bukvalno to se pretvorilo u čist PR događaj. Tako da negde verujem da postoji ta naivna namera i da, što ti kažeš, ljudi iz publike se zaista poistovete da ima taj instinkt, međutim, nažalost, se to nekako prirodom i od samog događaja pretvori u PR event. Ili, recimo, kao što nam je Bojan Lozo nas je podsjetio da ovo postoji, a to je, pogledajte sve kutije od svih uređaja koje mi je dala moja kompanija, kao, super je, ono, treba da dajete, ono, sve, svu opremu koja je potrebna vašim ljudima, ali u trenutku kad ljudi to krenu kaču na LinkedIn, malo postane previše. Da, da, to je neke pretjerivanje. Tako da mislim da to ono što, opet da kažem, razlikuje tipično, ajde kažem, i hvalisanje i tipičan neki moment employer brandinga od čistog flexinga, dakle, kad se pretera i kad postane stvarno cringe, to je flex. Hajde da pokušamo da zaključimo u odnosu na ono što smo rekli na samom početku. Rekli smo, toliko flexinga ima oko nas. Sada smo izneli toliko primjera da ja verujem da su i ljudi koji slušaju već umorni. Da li te brine što je ovoliko flexinga ima oko nas? Iskreno ne. Zato što, kako smo započeli priču, shvatili smo da se pojavilo u onom ili ovom obliku. Ono što je čak možda pozitivna stvar, možda će me neko linčati zbog toga, ali to je što se upravo javila ta, tako da kažem, demokratizacija flexinga, što sad svako manje više može to da radi. Tako da nekako mi je i okej. Okay. Jedina stvar koja me brine, a i vidim prevenciju,
je u tome da ljudi se što više, pogotovo mladi, nauče na kritičko mišljenje. Dokle god mladi mogu da razlikuju šta je ono što je čist flex i šta je ono što ima neki argument i priču iza svega, onda je to sasvim ok, mislim. Dokle god neko ne upadne u zamku što se rekao internet šibicara ili lažne slike o nekoj kompaniji ili lažne slike o nekom influenceru, onda je to ok. Tako da u ovoj ili onoj meri na internetu se svako od nas predstavlja drugačije. Da, to je odličan zaključak gde bih ja voleo da završim priču, a to je ok je dokle god svi znamo šta se dešava i donekle je to i moja motivacija da radim ovakve teme i ovakve podcaste, a to je, postoji neka kao svojevrsna trka u naoružanju između nas koji koristimo internet i ljudi koji su kreatori na njemu i takođe i društvenih medija i algoritama protiv kojih smo suprotstavljeni, ja mislim, sve više. I da, ono, kad obradiš ovakvu temu i kada znaš šta je moguće sve da bude flexing, gde to možeš da vidiš, onda je daleko manje moguće da ti se desi nešto loše povodom toga. Tako je, slažem se, i to ja kažem negdje osnovno, znači opet da ponovimo, dakle, kritičko razmišljanje i onda je skroz flexing ok. Isto bih tako volio da se izbegne potpuna elitizacija flexing u smislu da se posmatra kao nužno zlo, pa nije, onda su sve pojave na internetu nužno zlo, dakle, dokle god smo kritički nastrojeni, sve ok. Uroše, hvala ti puno što si istražio ovu temu, napravio ono antropološko istraživanje na početku, a i uopšte što si je izabrao, jer kao što rekao, stajala je stvarno 2 godine i baš me svrbala da je napravimo. A vi ako ste došli do ovde, onda vam se dopala naša priča. Zapratite nas na našem YouTube kanalu ili bilo kojoj audio platformi, ili još bolje nemojte, možete već sada da proberete druge epizode koje su vam interesantne, zbog toga što priče koje mi pričamo u ovom podcastu ne zastarevaju toliko brzo. Nećete ništa propustiti time što ćete otvoriti našu epizodu od pre 3 meseca, a s obzirom da vam je ovo bilo interesantno, predlažem vam epizodu broj 112 o kayfabe-u, odnosno o režiranoj situaciji koja se pretvara da je stvarna, ili epizodu 114 o cringe-u, jer pominjali smo je i ovde već par puta, još jedan bitan internet fenomen za razumeti. Čuli ste da bacam neka imena tokom epizode, to su ljudi koji su javljali u našoj pripremi na LinkedInu, tamo prikupljam pitanja i sve sugestije za ovaj podcast, pa možete me zapratiti i tamo. I želim vam do slušanja, zato što podcaste niko živ ne gleda, i odoh da nađem neku novu žrtvu da pripremi neku narednu temu.